Uprkos naporima nadležnih i razumevanju pojedinaca, još uvek su prisutni brojni vidovi diskriminacije osoba sa invaliditetom. Miloš Živić je rođeni Kragujevčanin, ima 40 godina, od 2005. godine boluje od multiple skleroze. Inače, Miloše, vi ste zaposleni u sportsko-privrednom društvu Radnički. Kako je sve počelo? Kako je počela ta bolest? Počelo je tako, mislim, ja sam bio prvo profesionalni sportista. Krenuo sam na treninge i osetio sam par dana u treninzima da nije to da mi telo ne sluša kako treba. Krenuo sam na trening, pao sam iz stepenice, završio sam u komi i od tad počinje moja priča. I to nosi sve sa sobom, bio sam 3 dana u komi, kad se probudio, rekli su mi taka i taka stvar, dečko, to što si radio, ne možeš više da radiš. Što si radio, vidi šta ćeš i kako ćeš. Tako da sam ja svoje neke snove u sportskoj karijeri zakopao i od 2007. se zaposlio u ovoj firmi. Ta pa firma se prvo zvala Sportski centar Mladost, pa onda s jedinjavanjem 2 sportskog centra postali smo sportsko-privredno društvo Radnički i u tom novom preduzeću sam našao uhlebljenje kao osoba sa invaliditetom. Kako je bilo prihvatiti bolest? U teško nisam, još uvijek je nisam prihvatio, zato što imam neku skroz drugačiju sliku o sebi, znam šta sam mogao, znam šta sam radio. Sad jednostavno ne mogu da se pomirim sa situacijom. Mislim, prihvatio sam ja život kao ovakav, da je to život. Ali da se pomirim sa situacijom, da nisam mogu da ustanem da sa svojim detetom igram fudbal, da ga učim biciklu, da vozi, da se prošetamo, da to ne mogu da prihvatim i verovatno neću nikad prihvatiti. Znači, no, to je rana koja će ceo život da bude u meni. Kako ste ovde prihvaćeni u sportsko-privrednom društvu Radnički i šta su vaše obaveze? Moje obaveze su te, ja radim na poslovima referenta koji je zadužen za bezbednost i zdravlje na radu. Prilično odgovoran i zahtevan. Posao, kolege su me maksimalno prihvatile i imaju razumevanja prema mom stanju. Tako da u principu neki put ja mislim što non stop pričam, moja bolest je takva kao kinder jaje. Ja dok se ne probudim ujutru ne znam kako mi je. Dok ne pokušam da dođem na posao, ja ne znam kako mi je, da li mogu ili ne mogu. Desi se situacija da ne mogu. Jednostavno da ne mogu, ja živim na drugom spratu, treba se ići sa drugog spratu. Desi se situacija da ne mogu. U tom slučaju kolege su krajnje razumljive, znači da ono, ok, dečko nije dobro, ne može da dođe, mislim, nećemo sada pravimo priču o toga, znači. Kakvi su uslovi za život i rad osoba sa invaliditetom u Kragujevcu? Šta, znaš kako je ovo, ja mogu da ti kažem iz subjektivno. Kad pričam o sebi, znači ja imam verovatno koristiti sve benefite koje ovo društvo pruža osobama sa invaliditetom koje su radu. Ali generalno gledano, znači u gradu je katastrofalna situacija što se tiče osoba sa invaliditetom i zapošljavanja i pristupa razno raznim institucijama koje su od javnog značaja. Znači vi evo sad recimo da uzmete u situaciju, bar svaki građanin ovog grada ima bar po jedan predmet u sudu. Da li osoba sa invaliditetom može da uđe u sud? Ne može. To je jedan od najveće diskriminacije. Nemam ja obavezu kao osoba sa invaliditetom samo da idem kod doktora ili u centar za socijalni rad. Hoću ja da odim i u pozorište i u bioskop, znači i na koncert i hoću da budem, zašto da se osjećam kao građanin drugog reda, da na njega krenem, pa ne mogu da odem tamo zato što nije pristupačno. Mislim da je to glavni problem, znači. Da li ste se još negde osetili diskriminisano? Pa znate kako bih sad rekao, mi živimo kao Srbi, kao narod, smo prilično jedna neobrazovana nacija. I mislim da smo to u tome svedoci svi svakog dana. Pa ja otprilike, znači, sretao sam se sa 2 kaste ljudi. Jedni su u fazonu da izađu iz kože svoje, ako mogu da mi pomognu, da me ponesu. Pošto sam ja jako dugo, ja sam poslednjih možda 3 godine u kolici, pre toga sam se mučio sa štakama, sam se držao. Jer jednostavno tako mi nisam mogao da prihvatim, da sedem sa štakama, mučim se,
pa koliko može. Jedni su da izađu iz sebe, da mi pomogu, da mi ponesu, jer ti treba pomoć da ti donesem, a drugi su u fazonu, daj, pre, brate, pomeri se sa tim štakama, šta kariš, smetaš nama, normalno ne možemo mi da prođemo od tebe. Tako da, dok god postoji taj diverzitet u društvu, dok se društvo ne osveti, a neće se nikad osvestiti, jer mi imamo problemi sa nama, i Romi smetaju, i svi nam smetaju, zašto bi onda bilo drugačije prema nama, znači, koji smo isti, a drugačiji. Tako da, nešto, ja ne verujem da to nešto može da se promeni u neko skorije vreme. Nama, što se tiče toga, treba odavno crveno dugme, se pritisne reset i od početka da krenemo.